Dami i gospoda, da li ste podgotveni? Šou to продолжува Filip Ugrjanović. Hvala, ovo je da se hvalim u Beogradu. Inače, nemate pojma ko sam ja. Šta ima veze, ni ja nemam pojma makedonski. Biće nam super večeras. Pitao sam prvo da li ljudi znaju srpski jezik u Skoplju. I znate šta su mi rekli? Znaju ljudi u Skoplju srpski jezik. Svi Albanci znaju srpski jezik. Tako da, dobro, kako da vam kažem nešto što ćete razumeti. Kosovo je Srbija. Ne, nema veze. Pričat ću sporije i glasnije kako biste me razumeli. Ponašat ću se, znači, prema vama kao što se roditelji ponašaju prema svojoj deci. Aj sad neka podigne ruku onaj ko je roditelj ovde. Evo, ti dižeš 2 ruke, ti se ne skidaš, nema veze. Ali, jel ste provalili kako se roditelji ponašaju prema deci? Ne kao da su mala, nego kao da su gluva i retardirana. Sine, fuj to! Fujto. Zvuči kao ministar iz Sarajeva, gospodin Fujto Osmanagić danas sa nama. Pa kao, ili kako se ljudi obraćaju svojim kućnim ljubimcima. Šetaju sa psom, pas se po kaki i oni kažu psu: nismo se tako dogovorili. Znaš, kao čovjek kad kupuje psa, ostavlja ugovor, razumeš, kao čovjek se potpiše, pas ostavlja otisak. Ili u slučaju da se dešava u Albaniji, oboje ostave otisak. Ja sam politički nekorektan tip. Ili kako se to na Balkanu zove, Srbin. Stvarno, moram da vam kažem, znači, nema ljutnje, znaš, ima šala na račun manjina, ali nemojte da se ljutite. Nemojte da se ljutite kad se šalim na račun verskih manjina, nemojte da se ljutite kad se šalim na račun nacionalnih manjina. Nemojte! Nismo Bugari. Ja sam prvi Srbin koji je došao u Skoplje i rekao gomili Makedonaca: ok, niste Bugari, već me volite. To mi je super, hvala. Možete aplauz slobodno, da. Ne znam da li sam ti ja super ili si tek shvatila foru o Albancima, ali sve okej. Sve okej. Mi u Srbiji, znaš, imamo predsjednika koji se uvek vređa kada mu neko kaže Vučiću pederu. Vidim, pratite scenu. Da, moram da kažem da mi je ovo jedan od najlepših nastupa ove godine, jer od vas 120-150 ovde, koliko vas ima, po prvi put ove godine, sam siguran, niko nije glasao za Vučića. Znaš, niko odavde nije glasao za Vučića, I to kažem, znaš, da se on ljuti kad mu kažu Vučiću pederu, zato što se uvek nakon ovog verske i nacionalne zajednice doda i to, nema ljutnja ako neko se prepozna zbog šala na račun seksualnog opredeljenja. Tako da, sve je okej. Ako nešto budem rekao za tebe i tvog dečka, brate, sve super. Ja znam da si mu ti devojka i da ti on još to nije priznao, ali kako da ti kažem, nije ti za džabe kupio kartu koja je najskuplja. Jeste bili sinoć? Da li je bio neko ko je bio sinoć? Podignite ruku, da, ima vas, ima 1, 2, 3. Jako malo, da. To znači da očekujete da će biti kriza. Štedite pare. Pametno. Ja ne štedim. Ja sam 88. godište, imam 34 godine i od kad sam rođen, jebena je kriza. Pogledajte, evo kako je u Srbiji. Ja nisam pošao u vrtić. Država mi se raspala. Znaš, i to na najgluplji mogući način je raspad počeo. Ratuješ sa Slovencima. Znaš, kako najlakše ratovati sa Slovencima? Baciš im ružu i čekaš da se ubodu. Znaš,
rat sa Slovenijom, tako je počeo raspad države. Kriza, ja nisam u vrtić krenuo. Treba da krenem u osnovnu školu. Bombardovanje zemlje, jebote. Treba da krenem u srednju školu. Ubili nam premijera. Treba da krenem na fakultet. Svetska ekonomska kriza. Treba posle fakulteta da kupim stan i kuću. Zatvorili me na 2 godine, nisam mogao da radim. Jebote, ja od kad sam rođen živim krizu. Da je sve normalno, da me puste, idi radi, dobit ćeš 1000-2000 evra mesečno, samo treba da radiš 8 sati dnevno. Ja bi bio u fazonu, jebote, kako to? Znaš, mi ne znamo da živimo kao da je normalno. I nije to samo u Srbiji, to je tako i ovde u Makedoniji. Evo, isto neko ko je 88. godište, nije krenuo u vrtić, raspala se država, je li tako? Nije krenuo u srednju školu, pokušali da ubiju Kiru Gligorova, je li tako? Nije krenuo na fakultet, Albanci napravili sranje u Tetovu, je li tako? Tako. Nije posle dobio još nešto, šta god da je dobio, šta se vama onda desilo? Se sećate? Sve, tako je jebote. Tako je jebote. Ne, brate, stvarno ne ide vam sreća, pa to je, brate. Ne ide, stvarno. Evo sad, davali smo intervju za neku makedonsku televiziju koja se zove jako kreativno Makedonska televizija. I dajemo intervju Marijana i ja, Bojan Velevski nije hteo da kaže zašto? To je srpska televizija. Rekao, brate, bukvalno se zove Makedonska televizija. To je srpsko dobro. Tako da ako se pitate ko je izdajnik i smatra da ste Srbi, Bojan Velevski. Sve je u redu. Sve je u redu. I jebote, skraćenica koja im piše na mikrofonu je MRT. Makedonska radiotelevizija. Oni su jedini, odnosno najviše su oni najbali zbog promjena imena države u Severna Makedonija. Sad im je skraćenica SMRT. Valjda im opisuje program, nemam pojma, evo, dosadno. Naši sponzori su ovi sa A1, pa ja koristim priliku da malo, nema veze. Hoću da vam kažem za ovo sinoć, dakle, pitam ko je bio, zato što cena ulaznice je bila 7 evra, ja ću vam ukratko reći šta se sinoć dešavalo. Nastupio je Nikola Todorovski. Znate ko je on? Znate ko je? Prevarant. Ja da vam kažem, najveći prevarant u ovoj zemlji je Nikola Todorovski. Prvo, kada smo se upoznali, znate šta mi je rekao? Kaže, ja sam sa Ohrida. Rekao, laže pička. Nemoguće. Nikola Todorovski, nije on sa Ohrida. On je Makedonac, nema njih tamo. Jebote u Ohridu, bre, toliko Makedonca. Peđa Bajović, mi Srbi smo takav hegemonski narod, razumeš? Mi Peđu Bajovića svi zovemo kao hrvatski komičar. Samo u Srbiji ga zovemo kako? On je Srbin. Jebi ga. I pored njih dvojice nastupio je i jedan komičar iz Grčke. Ja ne znam da li znate ko je to, ali opušteno. Za 2000 godina imaće spomenik u centru i svi ćete reći da je najpoznatiji makedonski komičar. Tako da, okej. Dobro, neće. Ajde da se vratimo na Bugare, možda je bezbednije. Evo. Da, evo, živjeli, moramo da se osvežim, čoveče, baš je vruće. Okej. Krenuli smo juče ujutru iz Beograda, ja sam inače po prvi put ovde. Po prvi put dolazim u ovaj grad, moram da kažem da mi je stvarno lepo. Stvarno mi je lepo i ta raznolikost, različitost i to kako je zaista sve podređeno i manjinama. Ne znam da li ste primetili na čemu sedite. Sedite na LGBT stolicama. Bukvalno, ovdje su stolice duginih boja, jebote. Znači, ko zna šta se na tim stolicama dešavalo dok vi niste bili tu? Ja sam sinoć sedeo tu, znam šta se tu dešavalo, prijatelju. Vidim da se ti najviše smeškaš i ovako vrpoljiš, dobro. Nema veze. To je loša vest za tvoju devojku, ali odlična vest za tvog urologa. Biće para. Šalim se, ne, stvarno. Hoću da kažem, krenuli smo iz Beograda i, kako da vam kažem, mi smo se dogovorili da se nađemo u 11 pre podne. I stvarno smo se tako dogovorili i stvarno smo se i našli na vreme, Marijana i ja, u 12:30. Marijana me je zvala u 11 do 12 i bila je u fazonu, jel si tačan? Rekao, jesam. Kad stižeš u 12:30? Da. Marijana, inače najvrednija od nas, ona je stigla na vreme u 12:20. Ne može u Beogradu kad se nešto dogovoriš da ljudi dođu na vreme, to nema trika, nema šanse. Išli smo autoputem i onda smo došli do granice i jebote, na granici sam skontao da ljudi stvarno ponekada pitaju potpuno debilna pitanja. Znate kad prelazite granicu, šta vam kaže carinik? Jel imate nešto da prijavite?
Da li je iko ikada u istoriji čovečanstva rekao imam matori, ajde posluži se. Imam kalašnjikov, imam neku rakiju i imam neki beli prah, ne znam šta je, iz Tirane je. Niko nikada to nije rekao, ali oni to imaju običaj da pitaju, jel? Imate nešto da prijavite? Nemam. Ok, doviđenja, doviđenja. Zamisli da mu kažeš, imate nešto da prijavite? Imam. Šta sad u pičku materinu? Alo, šefe, ova ima nešto da prijavi. Ko je to? Filip Ugrenović, komičar iz Beograda. Pusti budalu, zajebava. Tako da, ako nekome treba belo večeras... To je to. Nemoj da se smeješ ti, dečko, kada sam rekao belo, nisam mislio na ono belo. Sve u redu. Ima bre tih glupih pitanja, jebote. Ste provalili to? Tipa u školi, kada dođe profesor i kaže, danas ispitujem, da vidimo ko nije učio. Znaš kao, neko će da se javi i da kaže, ja nisam učio, ako biste mogli da mi date keca. Evo, pošteno, to se nikad nije desilo, jevo. Ja kad nisam učio, ja sam ćutao normalno. Odu ljudi kod lekara. Odeš kod lekara. Odvedeš dete, na primjer. Prvo šta te pita lekar? Šta je malom? Bolestan je. Dobro, a šta mu je? Uhvatio je sestru za dupe. Ne kao ima temperaturu. Aha. Koliko mu je temperatura? 38. Na kurcu te nosam. To su te obične stvari. Dobro, kako možemo da mu pomognemo? Pa ništa, mali, zini i reci, dobro, to je angina. Jebote, medicinari, 6 godina idu na fakultet i za 6 godina ih nauče. Kada otvoriš usta i kažeš on nastavi, angina. I to je to. I nikada nisam znao ta pravila, jebote, kako oni zapravo daju lekove ljudima. Da, 37 sa 5, neka pije na 4 sata po jednu. 37 sa 8, na 6 sati po 2 tablete. Znaš, kako oni to proizvoljno rade, jebote? Ja se kladim da su VMRO, DPMNE napravili lekari. Jer su tako proizvoljno bukvalno bili u fazonu, ajde nađemo neka slova da nam se zove stranka. Ajde, VMRO, DPMNE, sani dosta je, ajde u redu, da te piše. Jebote živ. Neću da se šalim na račun politike, zato što, eto, mi smo izabrali Vučića i možda nije okej da se šalim na taj račun, mada da budemo iskreni, mi smo loše prošli, ali i vi ste se zajebali. Koliko sam ukapirao, da. Ne, stvarno ljudi imaju ta glupa pitanja i sve te neke stvari koje mi apsolutno nisu jasne, ali ljudi jednostavno jebi ga to rade i mi moramo to da prihvatimo, brate. Naprimer, ima još jedna stvar koju jako volim da radim, to je da idem po društvenim mrežama i da gledam koji su trendovi tamo. Poslednji trendovi su da ljudi sve lajkuju ili da, na primjer, komentarišu u fazonu šta je ovo na slici, gde je ovo i slično, ali postoje s vremena na vreme i razni challenge-i na fejsu. Jedan od njih u Srbiji, koji je bio jako popularan, je bio dajte mi, molim vas, bilo koju pesmu i neku reč u pesmi zamenite sa rečju kurac. Ja sam pokušao. Najveća zvezda, muzička zvezda iz Srbije, znate ko je? Znate ko je najveća zvezda koja je rođena u Srbiji? Rita Ora. Nema. Najveća zvezda rođena u Srbiji je Zdravko Čolić. Ja sam baš gledao, razumeš, kako bi to moglo da se promeni kod njega, tipa da ide produži kurac, znaš? Ili evo ovde za vaše makedonsko tržište, Karolina Gočeva, na primer. Kad voliš, nekom čudnom stazom srce krene, od svih tajnih kurac samo znaš, To je to. Ima i ona bezobrazna verzija, znaš, kad si sam, kad je sve tužno, ti se sjeti nje, Makedonija ti pruža kura. Jebi ga, tako je. Ja sam inače čovjek koji je nastupao svuda, stvarno, bio sam u Dubaju u februaru, pre toga i nakon toga ovako sam zaista putovao po mnogim mestima, bio sam u Bangladešu, na primjer. Išao sam u Bangladeš, ne znam zašto. Išao sam u Nemačku i onaj severni deo i u onaj istočni komunistički deo Nemačke. Išao sam i u Dženovu, tamo sam bio na severu Italije i jebote.
Pa lepša si dok si sedela, nema veze. Šalim se, koliko si imaš godinita? 21. Kako? 21. 21. Jebi ga punoletna, ali nema veze. Ovo je tvoj dečko? Da. Koliko ste zajedno? 3 godine. 3 godine. On je bio u fazonu, mala je dobra, šteta što ima 13. Čekat ću da nađe 18, pa onda... Bravo, brate. Da si mi sin, bio bi ponosan na tebe. Dakle, hoću da samo baš si visoka. Ne. Čime se baviš, izvini? Ništa ne radim. Ništa ne radim. To, bre, našla i buržuja, bre, to... Studira. Ok, evo devojka kaže studira, i trenutno ništa ne radi. Dušo, studiraš na Balkanu, nikad nećeš ništa raditi. To je okej. Dakle, za kraj, hoću da vam pokažem na primjeru ove zaista predivne i preslatke devojke koja će, nažalost, večeras okončati svoju vezu. Hoću da vam kažem način kako uz pomoć dobre folk muzike možete da lepo nasmejete voljenu osobu. Priđete joj i izjavite joj ljubav i čekate da se ona smeška. Priđete i kažete joj volim te. Vidi kako se smeje. Vidi. Ili, još bolje, ako nećete na našem da pričate, nađite devojku iz inostranstva i isto uz zvuke nekog narodnjaka. Sve to isto uradite šapatom samo na engleskom. Priđete, zagrlite i kažete aj, DJ Videos. Hvala ti puno. Hvala vama, divna ste publika, dajte aplauz za ovu devojku. Hvala vam puno. Ja sam Filip Ugrenović. Divni ste. Hvala na pozivu. Ćao. Thank you.